Ei! Pozdrav svim ljubiteljima Airsofta. Gledate video iz igre 38. paralela. U organizaciji Airsoft tima Spartak iz Subotice. Posle provere replika i briefinga organizatora, usledio je i početak igre. Naš tim je u okviru frakcije Južna Koreja imao je zadatak da stigne do objekta, pronađe kutiju i sačuva je u objektu. To je posledica stajanja tamo. Ušli smo u objekat. Tražimo kutiju. Ovde nema ništa. Našli smo kutiju. E, evo neka kutija ovde. Prebacimo. Plavi. Na prevacinu, plavi. Nađeno. Prebačeno. Prebačeno. Tu je bitno, znači ova je tačka bitna. Prebacili smo na plavi. Ovo je ko zove prozor, možda se kucaju otvoriti. Moramo još napred, nema... Ovo je zatvoreno ovde. Da. Prebačeno je, našli smo kutiju. Ajmo, to čuvajte. Šta, to što smo prebacili, treba čuvam? Aha. Inače, igrači nisu smeli da otvaraju prozore, već su samo mogli pucati kod već otvorenih prozora. E, ja spratim. Neprijatelj je već počeo da opkoljava objekat. Pazi tu ako se neko pojavi. Evo ga, tu je. Dvojica! Bilo je blisko kontakta, jer je neprijatelj pokušavao da zauzme zgradu. Pogađe. Pogađe. Neprijatelj je ušao u zgradu. Veza, uvijek mi se dole desno.
Pogođen! Jer ako mora se to će sad, sam da oni voze ovdje. Ajmo. Ajmo. Kreće pojačanje u objekat. Ulazimo u objekat. Čekaj na drugu stepu. Bojan. Čekaj, stani. Ja da. Ovci, podržavaj se. Ajde. Ajde. Ja se znao da će udari glavom. Sve će ti imaš. Ja sam malo pre glavom udario isto. Znači vidi, ima se... Gledaj što ga je polomio tam. Ceo štoti mogu da izvali. Pazi! Igraj! Ajmo, ko se reći? Pazi, paši još tako. Ajde. Ulazi, brzo! Pogađen! Dobijamo sljedeći zadatak. Probijanje kroz sredinu do glavne zgrade. Idemo više, idemo do crne površine. Da se zaklonimo. Aj, otvori u desno. Hit. Strane objekta čovjeka na čovjeku. Tu priđi i samo ubaci. Hit. Bacamo granatu u prostoriju. Druže, ima se druge strane zgrade, čovjek! Uvala se jedno. Pomeri se! Pazi na tamo, na ćošak! Na ćošak! Kako niko ne ide, ne izginuo, to mi nije. Ja mislim da jeste. A? Niko nije rekao ti. Pogađen! Po van seste, ti tu sve, ti ljudi pre! Znate, ljudi, ne? Pogođe! Ovo se nisam skrljio ovdje. Pogođen!
Naša frakcija uspeva da zauzme mali objekat. Če mi imamo neko da nisla objekat? Ko je ovo? Ima naš objekat. Jesmo mi uzeli konac u kući? U objekat? Da. Tu ti? Hajde, hajde. Menjamo zastavu i napadamo sledeći objekat. Čujem što smrdi. Neprijatelja držimo u natrsnoj palji. Skroz levo, kruži! Gde? Skroz levo, više prema objektu. Naša frakcija prodire duboko u neprijateljsku teritoriju. Presecamo neprijateljske linije snabdevanja. Ipak bacaju bombe, a? Idemo preko kako ćemo prići za garaže. Guramo dalje. Idemo preko, idemo preko. Dole na čošku garaže, idemo preko. Idemo preko, preko, preko. Brzo, brzo! Vidi odakle dobija. Dobija sa leve strane. On je skroz desna. S leva desna. Pogođen. Da, da, igri. Pogođen. Ima jedan tamo, jedan vamo. Ajmo. Ostani tu puce, ja idemo se vratimo nazad. Pošto je mnogo neprijateljskih igrača, povlačimo se prostoriju nazad. Ajde nazad! Pogođen! Thank you.
pošto je na otvorenom. Igrač traži odgovarajući zaklon. Protivnički igrač otvara prozor, iako je to zabranjeno. Novi zadatak. Pomoći plavoj frakciji u zgradi i braniti je. Krećemo prema objektu. Ajde. Po dolasku dogovaramo se i pretražujemo ceo objekat. Ajde, penji se! Uključi lampu tu ako treba. Gasi lampu, bravo, gasi. Bravo, bravo. Gore. Ajde, Brenner! Plavi je si naš! Plavi se dižemo, ajde, ne puti nas! Možda laže? Možda laže. Ja naš? Gde je u reku naš? Možda laže. Da, gore ne može. Tražimo kutiju i dokumenta. Aj. Čisto, čisto. Pronašli smo kutiju. Pretražujemo dalje. Našli smo onaj, tamo promenili smo plavu. Ja ne znam. Ej, ja ne znam, pa kako ga povrti iz ove zgrade? Jel ti gledali povrti,
Čisto! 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 Kaže, Ege, spokojte mi dvije crvene koverte, jedan bih od nas tamo. Kakav je podrum, ja? Plavi. Uf. Čima naši. A. Do kraja igre odbranili smo zgradu i kutiju. To bi bilo sve. Vidimo se uskoro.